Želim da vas pozovem na saradnju sa tužilaštvom Specijalnog suda za organizovani kriminal. A kako bi trebalo da izgleda ta saradnja? Saradnja bi se bazirala na istrazi povodom vaše konzorcijuma Sigma i naravno o načinima na koje ste stekli vaše bogatstvo. Šta vi mislite kako sam ja stekao moje bogatstvo? Reci mi zbog čega? Ko ti kaže da neće pokušati ponovo? Ovo je opasno od početka. Ali sad postaje baš gadno. Nemoj da me plašiš. Zašto baš sada ova istraga? Mislite zašto tek sad? Drugo je vreme i druga su pravila. Ti to mene puštaš niz vodu. Tužilaštvo ima doušnika u Sigmi. To je neko iz mog najbližeg okruženja. Jel imate ideju ko bi to moglo da bude? Ne znam.